Sa popularnom youtuberkom Ružom Rupić igrali smo vrlo zanimljivu igricu Ili-ili, u kojoj smo je postavljali vaše predloge koje ste nam pisali na našem zvaničnom Instagram profilu. Poznato je da se Ruža bavi YouTube-om i pevanjem, ali smo je stavili na težak zadatak te je morala da izabere jedno od ta dva zanimanja. Muzika. Zbog? Pa više volim te, moja prva ljubav, i to je, meni je, ja jako volim YouTube, ali nekako moj osjećaj na sceni i u studiju je nešto posebno. S obzirom na to da smo nedavno imali prilike da vidimo da je Ruža zaljubljive prirode, otkrila nam je kada bi morala da bira između ljubavi i karijere, za šta bi se preodlučila. Karijera. Karijera ti, postoji jedna jako pametna rečenica, to je karijera ti nikad se neće okrenuti sutra ujutru i reći ja te više ne volim. Tako da karijera, ljubav je tu i lepo je to sve, ali karijera je karijera. Ono što vas je ubedljivo i najviše zanimalo jeste kakve momke youtuberka voli. Fin momak ili bad boy? Pa bad boy. Zašto su više, ja sam neko ko jako voli adrenalin, mislim, ne da bude mnogo bad boy, ne sad da idem u krajnost potpunu, ali nekako volim ja malo, meni ne može da bude dosadno i to je problem, meni kad je dosadno ne vredi, a ja živim takav način života da fini momci malo beže sami time od mene, tako da mora da se bavi nečim, ili da je, što ja kažem, ili da je posao moj, ili da je nešto, tako da nije baš onako skroz fino, ono, završio sam fakultet, idem sad, radim u 9 do 5 i to je to, nešto, mora da imam malo adrenalina. Raskid vojaža i breskvice i tekako uzburkao javnost, a youtuberka je jedva uspela da odluči koga će izabrati između njih dvoje. Čekaj, a u sad gde me nađe? I otkud znam? Mislim, ja nešto, mislim, ono, nisam nešto pretarano ni s jednim ni s drugim. Ovako znamo se iz priče i znamo se. Čula sam se sa jednim da mi dođe u emisiju, ali to ćemo da vidimo. Ali baš zato što taj treba mi dođe u emisiju, ajde onda možda da kažemo vojaža. Iako mnogi tvrde da YouTube prijateljstva ne postoje, Ruža se sa tim ne slaže i ne krije da ima dosta dobrih prijatelja sa YouTube scene. A evo koga je izabrala između svojih kolega, Bake Praseta i Čode. Aj, jao, pa koga znam duže? Aj, Baka znam duže. Ali mnogo volim jednog, mislim, Čodu mnogo volim, Čoda, on je mnogo dobar dečko i Bogdan je tu, tako da jako mi je to nezgodno, ali ajde, kažemo Baku znam duže, pa kao ajde. Na njenom YouTube kanalu često imamo prilike da vidimo make-up videe i tutoriale, pa kako ističe, uvek bi radije izabrala šminku, a ne dobar outfit. Uvek dobra šminka. Uvek. Mislim, to se i po meni, mene generalno outfit kao ok, dobro budem obučena, kad me obuče stilista ili ovako. Ja, na primer, meni je mnogo bitnija šminka, nego bitnije mi je da mi šminka i kosa bude kako treba nego outfit. Svaka pesma je draga na svoj način, a bez razmišljanja odlučila se šta radije bira, dama ili bivši. Bivši. Zbog? Pa bivši je, ceo projekat bivši je moja ideja. Od pesme do spota, do svakog, što ja kažem, svaki deo tog projekta negde sam ja bila umešana. I nekako taj projekat je meni mnogo, što ja kažem, mnogo blizak srcu i to mi je omiljeni projekat od svih. Bila sam, što ja kažem, bukvalno sam bila od rađanja pesme tu do završetka svega, do svake poslednje sitnice. Svakom sitnicom u tom projektu sam se bavila i to je nekako moj omiljeni projekat za uvek. Iako ne krije da je veliki ljubitelj izlazaka i da jedva čeka da se situacija vrati u normalu kako bi ponovo mogla da izlazi, evo šta je radije izabrala, klub ili kafana? Kafana, ako je tipa u klubu strana muzika, a ako je tipa neka live svirka u klubu, onda klub. Često se komentariše da tiktokeri predstavljaju pretnju youtuberima, sa čime se pojedini youtuberi i ne slažu. Ukiku i Barbie Afrika su definitivno jedne od najpopularnijih tiktokerke na našim prostorima. A evo za koju se Ruža odlučila. Gde me nađe, Bože, otkud znam. Gde nađe mene, ja niti gledam tiktok, niti snimam zato što moram, a nemam pojma. Ja li imam pravo da ne znam? Mislim, kao stvarno, okej su mi obe, ništa se ja specijalno ne gledam ni jednu ni drugu, tako da stvarno nemam pojma. Mislim da Barbie više snima za klinice. Tako da je možda uvijek zbog toga, ali kao, mislim, bukvalno mi je sve. Ruža je neko ko pazi na ishranu i voli da trenira, pa nas je zanimalo šta bi preizabrala, dijetu ili teretanu. Pa, znaš kako, bez ishrane nema, jako treniraš, nema ničega, tako da mi je dijeta bitnija od treninga.